Jadar, Homolje, Bor, Valjevo, Loznica, Majdanpek, sve je u Srbiji izgleda na prodaju, i to Australijancima, Britancima, Kinezima, Kanađanima. Biće uništeno izgleda više života nego što je to bilo prvobitno planirano. Zapratite kanal Pravi odgovor. Naš gost je Danko Vasović, novinar, član pokreta MOBA. Dobrodošli, evo, da li je Srbija predviđena da bude evropska deponija? Hvala ti na pozivu, Nikša. Izrazito mi je zadovoljstvo, osobito, veruj mi, što sam tvoj gost. Evo, vidi kako si temeljito pripremio. Vidim ovu listu ispred tebe. Nego, ne znam da li si zapazio, ovo sad kad si citirao, ti si u stvari citirao Vučića, predsjednika Vučića. Da, sećaš se ono čuveni njegove izjave, kaže, ne smemo da ubijemo više ljudi nego što je predviđeno prvobitnim planovima. Pa, a tačno to si rekao. Pa to sam parafrazirao. Pa to si parafrazirao, ali mislim, moramo da podsjetimo ljude u stvari šta si parafrazirao. Da, ti si da. U stvari parafrazirao predsjednika Vučića. Sada, međutim, ide se na prekoračenje crvene linije i da se ubije izgleda mnogo veći broj nego što je predviđeno, ili je taj osnovni broj ljudi koji treba da bude istrebljen i likvidiran daleko veći nego što mi znamo. Jer ovo što si spomenuo sada, Bor, Majdanpek, Jadar, litijum, znači Homolje, Dundee kompanija, to ima sasvim veću, širu sliku. To je tačno segment kad pogledaš kao ovaj izgled enterira iza tebe. Svaki ima svoju kocku. I svaka ta kocka ima svoje značenje i u funkcije. U funkcije priče i ukupne slike koje se zove uništenje srpskog naroda i države. I to je jedna od najvažnijih komponenti sada, posle Prvog svetskog rata, posle Drugog svetskog rata, posle Jasenovca, posle Oluje, posle 99. godine i bombardovanja, sada, posle oduzimanja Kosova i Metohije, sada je došla na red ova kockica. Jer ja tvrdim, znam kako se to radi, kako funkcioniše Nikša. Postoji ta veća slika, postoji ekipa ljudi u Kancelariji za Srbiju, operativnoj, koja je zadužena, koja tačno ima mesta koja su gađena osiromašenim uranijumom, i oni znaju kakav je period poluraspada uranijuma. U svetu je poznato da je životni vek u Srbiji kraći 7 godina. U Srbiji, za razliku od svih zemalja okruženja. Znači, bez ikakvog razloga, samo zato što je ovo Srbija i zato što smo Srbi, mi imamo 7 godina kraći rok. Manje se živi. To je strašan podatak. Kao što se zna da je stopa znači mortaliteta i umiranje od malignih oboljenja 4 puta veća. 4 puta je veći broj oni koji umiru od malignih bolesti. Raka znači. Sada, u toj kombinaciji, u ovako maloj zemlji, dodati ovaj katalizator, dodatni, kao što je litijum, i dodati kompaniju Dundee, koja namerava da prečišćava Homoljske planine sa cijanidom, jednim od najvećih poznatih otrova. Podsjetit ću te da se Hermann Göring ubio tako što je samo pregrizao ampulu cijanida i trenutno je umro. To je kad je bio osuđen na smrti pre nego što je izvršeno. On je osuđen Nirnberškim sudom na suđenju nacističkim ratnim zločincima. To je Međunarodni vojni sud u Nirnbergu. Otprilike godinu dana je zasedao do kraja 46. godine. On je osuđen na smrt. Death by hang. Smrt vešanjem. Trebalo da se izvrši. On je tražio da kao vojnik, kao druga ličnost Rajha iza Hitlera, bude streljan. Da, a ne obično. Vojnačke počasti da dobije toliko da bude streljan, da pogine, znači, od kuršuma. Nije mu dovoljeno i čekao je poziv
na vešanje, da bude odveden. Nije priuštio to zadovoljstvo američkim čuvarima i istražiteljima, zagrizuje ampulu cijanida i trenutno umro. Samo su našli mrtvo telo. U ovom filmu baš o Nirnberškom procesu je navodno onaj vojnik stražar koji ga je čuvao, doneo mu valjda iz druge ćelije njegovu kutiju, kao zamolio ga da bi mu ovaj dao neki poklon. Žena mu je donela u stvari, kao nešto. E sad ne znam da li žena, da li kako je to u stvarnosti, u tom filmu je taj stražar. To niko ne zna, ali ja mislim. I u toj kutiji je bila i ampula, izgleda. Ne. Ja mislim da su oni to... ta privilegovana mala grupa, taj mali nukleus, sam vrh nacističke partije koju je vodio Treći Rajh, znači Hitler, Goebbels, Göring, da su oni, jer Göring je otrovan, kao i njegova supruga. Znači, oni su cijanidom pregrizi, na isti način je završilo kao Göring. To znači, oni su verovatno imali možda skriveno, već ugrađeno tu pored, da samo mogu da zagrizu. To je bilo tu negde. Mislim da je tako bilo sakriveno to. Tako da ne verujem da je moglo da prođe to da bude pored čuvara predato, doneto, mada je poznato da je njegova supruga komunicirala, dolazila, donosila neke stvari, ali mislim, stvarno je glupo pomisliti da te stvari sve nisu pažljivo pregledane. Dobro, dovoljno je mala ampulica, bukvalno, da se sakrije. Ma, to je strahovito mala ampulica, strahovito mala. Da se sakrije. Si video koliko je trebalo da bude nevidljivo malo, 10 puta manje od zrna bibera radioaktivnog cezijuma, koji je Juri Lugovoj pred svim agentima MI6, dok su pili čaj u poznatom londonskom hotelu, stavio Juri Litvinjenko. Znači, tu se radi o mnogo malim dozama. Da, da se vratimo na ovo, pošto znamo da litijum se vadi samo u pustinjama. Da li to znači, pošto Srbija nije pustinja, da planiraju da ona to postane? Pa ne radi se samo tu o lokalitetima gde se vadi to. Ovde se radi o jednoj drugoj stvari. Naravno da oni planiraju da Srbija to postane. Nego meni je jasno, veruj mi, ja sam već zašao u neke ozbiljne godine. Ovde se radi o planu na kome se radi totalnog uništenja srpskog naroda. Znači, to je jedna nepostojeća, neobjavljena agenda. Ali ako ti imaš da je četvrta kongregacija Vatikana za istočnu Evropu donela odluku da se svi šizmatici i nepravoverni smatraju nepoćudnima i kao takve ih treba iskoreniti ili privesti veri otaca, zato su galvanizovani bili katolički biskupi i napravili klanje. Hrvatski mozak običnih seljaka, on je bio isti kao i Srba. Oni to ne bi uradili. Ali ovako galvanizovani, sa jasnim planom, planera koji stotinama godina osmišljavaju svoje akcije, tu nema promašaja. To je onda drugi mozak. To je proksi rat. I to je bio već primer tog proksi rata. Kao što sad Ukrajina odrađuje za ove, tu su Hrvati odradili za Vatikan. Kao što su odradili mnogo, mnogo ranije. Pa piše ona pobuna Tome Mincera kad je bila, 1600. godina i nešto, Bože, sačuvaj me kuge i Hrvata. Jer su opet klali po dozvoli i naređenju za račun Vatikana. Znači, nije to izolovan slučaj da se desio, kad pogledaš u istoriji sa hrvatskim narodom. To je uloga koja njima pripada na svetskoj sceni u organizaciji Vatikana. Takođe postoji uloga srpskog naroda na svetskoj sceni. To je da budemo topovsko meso, i to smo bili, i u Prvom i u Drugom svetskom ratu. Ali sada sa ovim bombardovanjem 1999. godine, sve je jasno, sve je prejasno, i sa ovim oduzimanjem, znači ovako beskrupuloznim, nasiljem, nezabeleženim, u istoriji međunarodnog prava, što kažu u ovoj svežoj istoriji, poslednjih dana 2024. godine,
čovečanstvo tek sad mora da shvati da će biti ratovi gori neko ikada i da preti uništenje i smrt gori neko ikada. Znači, Srbije je to oduzeto, za Srbiju je predviđeno da nestajemo. Odnosno, umeđu vremenu, dok se ne desi ta epizoda, kao što su Indijanci bili predviđeni da nestanu, pa im je dato u tom procesu nestajanja 56 ugovora sa starosedeocima, pravnim vlasnicima zemlje, znači Severne Amerike, današnjih United States of America, oni su bili vlasnici zemlje, to je njihovo. Ali su bili ubijani, proterivani, ubijeni i poslednji bizon. A desetine miliona bizona su živeli. Oni su imali hrane i u rekama ribe. To nije bilo problema, ali ubijeni i poslednji bizon. 56 ugovora američka vlada sklopila. I u poslednji rezervat kad su bačeni, onda su im data ćebad da ih štite od zime, natopljena variola vera, velike bogine. Znači, nijedan ugovor koje iole ima gram mozga shvatit će da ni jedan međunarodni ugovor zapravo nema važnost u današnjem svetu 2024. godine. Ni jedan međunarodni ugovor. To je otišlo čak dotle da Angela Merkel nije imala kud, pa je priznala da je Minski sporazum bio falš, a ne falše. Znači, lažan. Samo je cilj bio da Ukrajina dobije na vremenu. A sad, ne samo međunarodni ugovori, nego i međunarodno pravo i Ujedinjene nacije. I sad, ovo je posebna farsa što se dešava kad se zna šta je urađeno s Ujedinjenim nacijama. Bez odluke Saveta bezbednosti je praktično Srbija bombardovana. Kao što je ceo drugi svetski rat bio protiv srpskog naroda. Ali to se još ne govori, niti se tako zove. Jer nije bio protiv hrvatskog naroda, i protiv slovenačkog i tako dalje. Hitler je ratovao praktično protiv Srbije i Srba. Drugi svetski rat. Ovo je nastavak uništenja Srbije i Srba. I, kao što vidiš, 7 godina nam je kraći životni vek i to nije palo s neba, nije slučajno. Slučaj ne postoji. A sada, sa ovim katalizatorom koji se ubacuje, znači, Rio Tinto i Dandi, ne radi se samo o tome što si ti rekao da će biti kopanje, do sad je bilo u pustinjama. Nego oni tačno znaju, predsjednik Vučić dobro zna da Rio Tinto ima ono the worst recommendation, najgoru preporuku, jer ga je kaznila i vlada Austrije, i Amerike, i Kinezi, i tako dalje. Radi se o najbeskrupuloznijoj grupi ljudi, koja međutim ovde je dobila svoje mesto i sad ne radi se o tome da ćemo mi biti pretvoreni u pustinju, što hoćemo, jer će jedini rezervat u stvari koji ljudi u stalnoj borbi za opstanak nemaju vremena da vide koliko su lepe Homoljske planine i jedina prašuma i reka Mlava i tako dalje. Ljudi nemaju vremena da vide koliko lepa Srbija. Radi se o tome da će sve to biti prekopano. E sad, poseban je faktor tu o kome niko ne govori, a to je hemija, valenca, ta jedinjenja koja se prave. Vidiš ti da će oni rudu cijanidom da prečišćavaju, ova kompanija Dandi, ovaj deo Homoljskih planina. To znači, ta jedinjenja ulaze u reku, u vodotokove, u zemljište, to se dalje širi. Znači, Srbija postaje mesto nezapamćene kataklizme i apokalipse, gde ništa neće moći da raste ili da postoji. Da, vidi se, recimo, firma Eurolitium je samo na istražnim pušotinu. Niko ne govori dok će da traju štetne posledice. Da. Niko o tome ne priča. Dokad će da traju štetne posledice sve te jalovine koja će da se izručuje u tom koordinisanom udaru istok i zapad, Rio Tinto i Dandi. To je koordinisan udar, bit će sve zatrovano.
će samo da pušta svoje pipke ovako, sve će da nestane. Nestaće pčele, nestaće ptice, nestaće i to malo vukova i medveda što ima. Sve će živo da nestane. Sve će da nestane i na kraju dolazimo mi, malo im je što 7 godina živimo kraće nego svi drugi u okruženju i u Evropi, znači potrebno je ubrzati to. Proces nestajanja Srba i Srbije. Da, ovo ću da kažem na primjeru ovog čisto istražnih bušotina kod Valjeva, i sad Eurolitium, kanadska firma, je sad te bušotine kontaminirale su i vodu, podzemne tokove, i ljudi sa tih mesta ne smeju da piju vodu, znači utvrđeno je analizom vode, ne smeju da se kupaju, ne smeju da peru veš, suđe, ne smeju da ništa, ne smeju bukvalno sa tom vodom, što inače uobičajeno, moraju da se dovijaju. E sad, imaju neki koji ne mogu jednostavno da nabave vodu i oni koriste to na svoju štetu i moraju, kao oni mali crnci što se kupaju u onoj rekama, pa dobijaju kraste po... Tako će verovatno i ovde biti, ali ovde... A te bušotine, vidi se tu, trava ne raste tu gde su oni bušili. Bukvalno, trava ne raste. E sad... Uzmi primer Bora i Majdanpeka. 4 puta je procenat karcinoma veći u Boru i Majdanpeku nego u ostalim delovima Srbije. A u Srbiji sve ukupno daleko veći nego što su to zemlje u okruženju i evropski prosek. I sve zajedno, kada izračunaš što je to tih 7 godina, se kraće živi. Ali vidi sad i ovu stvar. Ono kad sam govorio gde je mesto Srbije u tim evropskim i svetskim poslovima, to je mesto koje nam je dat u ratovima da budemo topovska hrana i zato se sprema naša armija ni za šta drugo sve ovo što radi predsednik Vučić. Jer vidiš da im ne pada na pamet da zaštite Srbe na Kosovu i Metohiji, na severu. Ne pada im na pamet. Oni će biti samo korisna jedinica gde NATO odredi da treba da intervenišu. I ni za šta drugo. Nikakvu nemaju oni odbrambenu funkciju, niti strategiju. Prvi put Vojska Srbije nema odbrambenu funkciju. To je jasno ko dan, jer oni su već propustili da reaguju i da zaštite. A to je osnovna funkcija vojske, da zaštiti svoje građane i živote ljudi. To im ne pada na pamet. I sa šta? Među vremenu, sem ovog koordinisanog udara zapad-istok, Rio Tinto-Dandi, mi postajemo dodatno deponija Evropske unije radioaktivnog otpada, i to se Vučić već dogovorio u Vinskom podrumu sa predsjednikom Macronom Francuske. Taj dogovor je već pao i već je dogovoreno. Kao što mora da sluša i mora da se efektuira nemačko-francuski sporazum. Znači, tu nema dileme. Priznanje Kosova i Metohije, ti si to izgubio. Ti već nestaješ fizički kao Srbija koja je postojala onako kako mi znamo i gde smo živeli. Definitivno izgleda da njima nije ništa bitno i ništa sveto, i jednostavno nakon Kosova i Metohije izgleda da rasprodaju i ostatke Srbije, ali evo kome. Niša, ako tu nema sumnje oko toga. Ovo kad kažeš izgleda, znaš, nemoj da se ljutiš, ali nije onako teško. Treba biti, došli smo u vreme kad moramo da budemo brutalno jasni, eksplicitni, i da stvari nazovemo pravim imenom i tačno da kažemo kako je. Evo, Brnabićka izjavljuje kako je Nemačka među najznačajnijim partnerima Srbije. Sam Vučić, inače, traži sad nemačke stručnjake za litijum, ne sviđa mu se o akademici Sanu šta su rekli. I nakon one nemačke rezolucije protiv Srba, dva dana je trajala njegova povika na Nemce i sledeći dan je otvorio nemačku fabriku i dalje samo hvale i hoće nemačke stručnjake. O čemu se tu radi? Ko je ovde lud? Radi se o veleizdaji bez presedana. I
o bezobrazluku bez presedana i radi se o čistom zločinu nad svojim narodom. I ti sad ako pogledaš novine, sad su sve novine napravile da je glavna afera Vučić i njegov sin Danilo, da, a ne ono apokaliptična sudbina koja čeka sve građane Srbije, svu decu Srbije. Danilo odavno nije dete, on ima 26 godina. I ima zlatnu karticu koliko god hoće da troši. Ovde se radi o deci. Smo rekli, u Boru i Majdanpeku 4 puta više raka ima. 7 godina kraće se živi. I ti sad dolaziš nemačke eksperte. Pa neka oni budu eksperti za Nemačku. Neka otvaraju tamo. Tačno ono što je Škoro rekao Vučiću. Probaj ti svoju sopstvenu medicinu. Pa radite ti i sin. Kopajte litijum pa nam recite koliko je to dobro. Da. Ništa on tu nije pogrešio oko toga. Ništa on loše u stvari nije rekao, nego je samo bio isprovociran. Predočio. I svi ljudi ajte su vi, pa ćemo onda mi i ostali. Suočeni sa onim što nam se spremilo i sprema, što je tako reći gotov plan. Ali je to neverovatno do koje mere ide ta novinarstvo u Srbiji koje, evo, evo sad su nastavili taj tu harangu protiv Škora, pa je sad tu i ovaj Kulačin koji je napisao neku... I sad tvrde da ovaj rekao ne uranijom, nego sumpornom kiselinom će da se tuširaju. I tu, pazite, srpski telegalo imaju slične naslove. To su tako beskrupulozne laži. Ne, ali na osnovu koje rečenice? Evo, ne može se u rudniku litijuma tuširati uranijum, možda sumpornom kiselinom. Ali dobro, možemo to da gledamo kao stilsku figuru u njegovom nastupu, u Škorovom nastupu. Znači, to je rekao Kulači, ali ovde ne kaže da to treba da se desi, da se sumporno usitela. A oni su preveli šta je Kulačin rekao da treba. Da, on je samo rekao da se ne može, nego ima sumporna kiselina, tamo nema uraniju. Znači, oni su preveli kao, eto, on hoće sad da tušira sumpornom kiselinom Danila. Koji su to zaključi, koja je to logika? Ne može, vidi, to je tolika količina laži, spinova, znači, takva jedna metodologija, takav jedan postupak, toliko prljav, to je teško, teško, ovaj, stvarno, sažvakati, progutati, baviti se uopšte tim. To je užas, užas jedan, a pritom oni stalno izbacuju i prave te dimne zavese da bi sakrili istinu. A istina je da Srbije nema i da ne postoji. I da se sprema uništenje. Ne pričaju šta je sa Srbima na Kosovu. Uopšte niko ne priča više o tome. Niko ne priča više o tome. Nema sad, je. Neverovatan broj frontova nam je otvoren. Mi smo mislili da smo neutralni, Nikša, u svemu onom što se dešava. Pa smo shvatili da smo na ruskoj krvi, ne mi, jedna mala grupa ljudi profitirala 800 miliona evra. 800 miliona. Znaš ti koliko je to para? Jedan metak je jedan evro. Znači ti imaš dovoljno metaka da ubiješ 800 miliona Rusa. Ali neka pogodi svaki hiljaditi metak. To je opet koliko? 800 hiljada. 800 hiljada. 800 hiljada. Ili ranjenih, ako si kupio min. Ali ajde da kažeš neće svaki hiljaditi, nego 100 hiljada. Pa opet ćeš doći do cifre neverovatne. Neverovatne. Znači, 800 miliona evra. 800 miliona evra. Ti sad vidi koliko granata je isporučeno za to. I to je zanimljivo kad je u pitanju ta posla. A hoćeš da pričaš da smo neutralni. Hoćeš da pričaš da smo neutralni, a ruke su nam krvave dole. I praviš se blesav kao da je neko lud. Kao da je neko lud, ne prodemo mi oružje, pazi. Jer kad je došao u posetu Aleksandar Gruško, pazite, da, nije došao Lavrov, nego je došao njegov zamenik, ovaj, mi nismo ništa saznali praktično o detaljima, a on se sastao sa, ne samo sa Vučićem, on se sastao sa čitavim, maltene, vrhom
Srbije, znači sa najvišim zvaničnicima. I svi ćute o tome, niko a da kaže. Tri dana je bio i niko ništa ne govori o čemu se pričalo. Nešto je Vučić rekao, jeste, pričali smo i o municiji. Ma samo se o tome, on je preneo najoštrije reči Putina. On je preneo, samo došao je. I zato je izabran taj nivo da bude zamenik. On je bio ovde samo ono što se kaže messenger, nosilac poruke. Preneo je najoštrije upozoravanje i rekao da ne misle više, da je neko blesav i da je lud. I da veliku smrt seju i prosipaju rusku krv. Eto, to je kazao. I zato ćute o tome. A istovremeno pričaju kako smo neutralni. Kao ne uvodimo sankcije, zamisli. I da on može da se čuje sa Putinom kad god hoće. To su laži. To su laži. Pa što se ne čuje? On se hvalio time da se nije čuo sa Putinom. To su laži. Jel tako bilo? To su laži, Nikša, ako se sećaš, bio je trenutak, evo, znaš, svi misle Sputnik Srbija. I kad pogledaš u Wikipediji, Sputnik je integralni deo Russia Today. I finansirani su od ruske vlade. Ja sam bio, kako da ti kažem, poverovao u tu informaciju. Pričao sam ti ono, zakucao sam na vrata Sputnika i kod Ljubinke. Vidim onda čim odavno nije zvala nikad, recimo, mog brata Vlado Kršanina. Zove neke bezvezne ljude nešto, dokazuje neku demokratiju i slobodu govora, da svako može svašta da priča. Ja da kažem da imam film. I ona mi drži film mesec dana i posle i prenosi poruku iz Moskve, neće, nisu zainteresovani. Na sreću, pošto ipak nisam tikva bez korena, ja dođem do pravih ljudi. I bio sam u Moskvi i razgovarao s ljudima. Istina je ovo. Oni nemaju nikakav kontakt sa Sputnikom Srbije. Nikakav. I pokrenuta je velika istraga o tome. Istraga? I kako, naravno, i kako je došlo od toga i da njena ćerka bude zaposlena. Ustanovljeno je da cela ova Sputnik ekspozitura radi zapravo za Vučića. A ako Vučić radi, i to se zna, da operativni oficiri radi na ostvarenjima nemačke službe, a vidiš da i sad traži nemačke ove instruktore, onda ti je jasno šta radi Sputnik i kakva je to sasvim ekspozitura. Praktično, naše službe koja radi za Nemačku, a protiv interesa. I ja sam to rekao i sad ja sam trebao da budem budala. Naprotiv, ja ovo nikad ne bih rekao. Da mi kategorički nije rečeno i potvrđeno u Moskvi. I ovo je istina. I kao što vidiš, oni su baš uzeli moj film. I baš su ga godinu i po dana već emitovali. Preko 50 puta. Jer kad god ga emituju, emituju ga petak, subota, nedelja, svaki dan pet puta. Po dva dana ili po tri dana. I sad dobio sam i produženje ugovora. I ovo je sad jedno upozorenje, objavit će, izgleda morat će dobijem taj ugovor. Jer ovde reslovi te službe koje slušaju, najprljavi ge su napravili i hoće da moj film sada u propasti, da ga bace negde. Ko zna gde da ga objave, na internet i tako dalje. Oni su snimili, a Russia Today je toliko bila pažljiva da je pisalo da se film, zabranjeno je kopiranje, presnimavanje, prikazivanje, bilo šta, jer je film pod ugovorom o autorskim pravima i da se može pogledati jedino za vreme emitovanja. I sad se tu našla jedna mnogo podbuka grupa, nekoliko mlađih ovih eksperata koji tu rade za ove stranke vodeće partije, koji su ga postavili, međutim ja sam se žalio i oni su mislili da su na Telegram kanalu zaštićeni, međutim odmah je usledila trenutna reakcija. I evo vidim sad pre 10 minuta, Rajević mi kaže da je obrisan. To znači, ovo, prevarili su se. Da, to je generalno piraterija. Je. A ne, hoću ti kažem, lažni ljudi su postavljeni, dizajnirani
u javnosti da figurišu jedno, a rade sasvim drugo. To ti pričam. A prava priroda odnosa je ovo što sam ti rekao. Vidiš da je Gruško bio, oni bi pričali nešto o toj poseti. Pa dogovorili smo se ovo, pa on je predložio ovo. Ili tražio, ne, oni ćute o tome. Ovo je bila tajna misija upozorenja poslednjeg. Poslednjeg upozorenja. Da se razumemo, izvini. Možda tako i treba i da bude. Neću da ulazim u to. Neću da budem viđen ovde kao neko ko drži nekome stranu. Ja samo govorim kakva je podla agenda u toku. To se napravi referendum, pa se građani izjasne, pa kažu, idemo u Evropu i onda radimo sve što Evropa traži i mi smo jedni od tih. Ili ne prodajemo dostojanstvo i našu istoriju i nećemo sa zločincima koji su nam uvek donosili smrt i hoćemo da budemo takvi kakvi smo, svoji. Ja to pričam, a ovde se laže i obmanjuje. I na prevaru je skroz promenjena spoljna politika. Vidite koliko je sad to drugčije od onoga što je koliko godina, preko 10 godina igrao predsednik Vučić. Mi smo na 3 stolice, imamo 3 stuba, mi smo neutralni, mi se ne mešamo, a 800 miliona su profitirali na krvi, ruskoj. Inače, Crna Gora je donela rezoluciju o genocidu. Jel ti misliš da oni to ne znaju? Da su zarađene pare 800 miliona? Pa ne, dobro, to je već bila javna informacija. To je bila javna, ali verovatno su znali i pre toga. A ne, a misliš da kad oni rade te ogromne transfere, pa je to Financial Times objavljuje, to specijalne službe Amerike sve znaju. Pa oni, mi smo izvršioci njihovi, šta su tražili od nas. Mi smo samo izvršili to da uradi. Da, da, pa oni namerno Zapad objavi tako baš zato da bi posvađao što više Srbiju sa Rusijom. I onda... I da bi još više vezao Vučića. Da, i više vezao. Da bi ga još više vezao. Da bi objasnio da mora da ćuti i da odrađuje ono što mu je rečeno i dato. A onda on izađe da sanira štetu tako što kaže, pa eto, mi izvozimo stranim firmama, gde ono završava, ne znamo. I sad ti, ajde, veruj, to ćeš da mu veruješ, jel? Da. Crna Gora je donela rezoluciju o genocidu u Jasenovcu, Mauthausenu i Dachau. Međutim, odmah je, interesantno, usledio napad... Hrvatski. Ne, ne, ali to je jedna stvar, hrvatski. Ali napad režimskih medija u Srbiji na te poslanike, kako zapravo kriju Jasenovac iza Dachaua i Mauthausena. Pa to je, o čemu se sad tu radi, jel? Da. Pa znaš o čemu se radi? Pa svesni su da je jedna Crna Gora koju su optužili da je zarila nož u leđa Srbiji, da je ipak takva kakva je više brine i konkretnu stvari uradila za Jasenovac, nego što su uradili ovi u Srbiji. Koji su odbijali rezoluciju. Pa to im smeta. Pa to im smeta. To im smeta. Eto, to im smeta. Ja znam, meni je odbijen film, ja sam ponudio. Predložio sam Birovu Republike Srpske, pazi, zamisli, računao sam Dodik će sigurno prihvatiti. I bio na vezi sa čovekom koji se zove Borislav Maksimović. Predložio jednu pametnu stvar. Iskoristi Jasenovac i da prave promociju. I da pokažu šta je prava istina o genocidu. Ko je genocidan? Ko je žrtva? Znači, u svim centrima, diplomatskim sedištima Republike Srpske, što bi bio veliki poen. Jer je moj film toliko autentičan, pazi, kad ga je prihvatila najjača zemlja na svetu sa istorijom dokumentarnog filma. Vidiš da je posledica mog filma u Rusiji bila da je Ruska pravoslavna crkva uvrstila jasenovačke velikomučenike u svoj kalendar crkveni i označila sa crvenim slovom. I svake godine, ovo će biti sad druga godina, će stalno biti održan parastos.
jasenovačkim velikomučenicima. A ovde nije dobar. I još ja to kažem, najbolja ti je referenca da ga je RT, Russia Today, emitovala za dan pobede, moj film Jasenovac. A meni ovaj Maksimović, taj kaže, Borislav, pa kaže, šta mi imamo s Rusima? Zamisli ti to. I prave se blesavi, mutavi. Evo već više od mesec dana. Nemaju odgovor, ne interesuju to. A ovde, za nas, za naše kanale, šta da ti kažem, Marić nije dozvolio minut da budem gost na Happy-u, da kažem da će velika svetska globalna televizija, koju preko 700 miliona ljudi gleda, tada i tada emitovati film u mojoj želji da što više ljudi pogleda taj film. To nije dozvoljeno. Ovde se laže. Najpodmuklije, najperfidnije se laže. I to je užas. To je jedan užas. I eto, to ti je objašnjenje zašto sad smeta da je Crna Gora iskočila za jedan korak i nešto konkretno uradila u smislu priznavanja, konstatovanja istorijske istine, koliko je strašan bio, eto, Jasenovac i koliku težinu ima najveće srpsko groblje pod zemljom na svetu. To je Jasenovac. Ako bih mogao da primetim, pošto zašto Mauthausen i Dachau? Oni su bili na teritoriji Nemačke i Austrije, da. Ali je to bila ta velika Nemačka, praktično. Ne, Mauthausen je već tu je bilo... Pa to kažem, Nemačke i Austrije. ...iz Prvog svetskog rata, to moram da kažem. Uh-huh. Mauthausen je postao i u Prvom svetskom ratu. Uh-huh. Međutim, tu sad potrebna je jedna opet šira priča i objašnjenje. Ljudi ne znaju to. Austrija je 10 puta manja od Nemačke. Ali ona je perjanica nacizma. Nacizam, zapravo nacionalsocijalizam, je rođen u Austriji, ne u Nemačkoj. Mnogo pre Hitlera su tu ideju začeli Konstantin Franc. Bar nekih stotina godina je bio tvorac ideje o nacionalsocijalizmu. On je bio matematičar i filozof. I Konstantin Luger, ne, pardon, Konstantin Franc, i Franz Luger, doktor Karl Luger, koji je, ima i ulicu u Beču. Oni su zatrovali svest Hitlera, koji je takođe Austrijanac. Dakle, sve austrijska režija i Mauthausen je njihov logor iz Prvog svetskog rata, dakle, velike carevine Austro-Ugarske, koja je komandovala Evropom 300 godina. I tu su Srbi bili u tom logoru. Kao što je Gavrilo Princip bio u Terezijenštatu. U Terezijenštatu koji je bio današnja, nekadašnja Čehoslovačka, a sad Češka. Terezijenštat. Znači, Hitler je Austrijanac. I sad pazi ovaj podatak. Od 2622 osuđena ratna zločinca. Od 4400 osuđenih ratnih zločinca. Preko 2600 su Austrijanci. Austrijskog porekla za zemlju koja je 10 puta manja. I sad pazi, ovaj rat o kome nikada nije pričano protiv Srba i ubijanja Srba, svi glavni nemački komandanti, Befehlshaber, sa komandnom funkcijom generali, bili su austrijskog porekla. Dakle, bombardovanje Beograda bez objave rata, naređuje Aleksandar Ler. Ne kao što mnogi kažu, oni odmah misle, fon. Pa nije baš svako fon. On je bio Aleksandar Ler. On je bez objave rata bombardovao i Beograd je bio do temelja. Do temelja srušen, izgorila i čitava memorija srpskog naroda, najstarije naše knjige srednjevekovne, sve živo. Znači, Aleksandar Ler je to uradio, kao što je pobio celu srpsku mladost na Sremskom frontu, jer se povlačio sa grupom armija E, koja je brojala negde između 450 do 550 hiljada ljudi. I on je obećao svojim vojnicima će ih dovesti nazad u Austriju. Imali su dalekometne topove, koje uopšte nisu imale partizanske jedinice naoružene puškama. Zato je bez veze poginulo 80 hiljada mladi. Glavnom Srba.
mladost od 18 godina, 19, 20 godina, koji su bili mobilisani, tako reći, bez obuke i bačeni na taj sremski front. Znači, general Befehlshaber für Serbien je, znači, Franz Böhme. To je čovek koji je naredio streljanje u Kragujevcu. I naredio svojim vojnicima osvetu nad Srbima, jer je tu u potocima, kako je rekao, tekla najbolja nemačka krv. I tražio osvetu na tom ukletom zemljom. Znači, bombardovanje 99. godine, nastavak bombardovanja 6. aprila, a vidiš da su nas i saveznici 44. bombardovali. 99. godina, bez odluke Saveta bezbednosti, je nastavak 6. aprila. I zato mi umiremo s 4 puta brže, više raka, i 7 godina kraće živimo. I zato nam sada, kao jedan od završnih udaraca, ubacuju, znači, cijanid i litijum, Rio Tinto i Dandi. Tu nema slučaja nikakvog. Nikakvog slučaja, i moram da izrazim jedno veliko ogorčenje. Sad tu ima, digao se izvestan broj nekih organizacija, tu opet ima podmetnutih ljudi i tako dalje, koji uvek mogu da skrenu u jednom ili drugom pravcu pokret, to je tačno. Ali da, ali zar nije čudo, ni jedna od ovih ekoloških organizacija, ni jedna nije kazala da su najteže povrede i Ustava Srbije i onoga što garantuje i Povelja Ujedinjenih nacija. Svaki čovek ima pravo na zdrav vazduh, na zdravu sredinu gde živi i na zdravu vodu. Ovde je sve to oduzeto i pogaženo. Jesi sam pričao o slučaju gde ovi su čak prinuđeni tu otrovanu vodu da uzimaju? Ti si to. Da, pa ne ima, znajući ima za dok, ovo. Film. Pa osnovno ljudsko pravo je da postoji i ima pravo na život, ima pravo na zdrav vazduh i na vodu. Na elementarne uslove života. To je osnovno pravo garantovano Ustavom. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Da, ima dokumentarni film sa tim ljudima koji tamo žive i kako se snalaze i šta rade i na šta se žale i sve to. Ali ovo je, hteo sam još u vezi ovoj s ovim, dakle, to su bili logori u Nemačkoj i Austriji. Da, eto to. A ne Auschwitz, Auschwitz je bio Poljski, pa ovo okupaciju. U stvari, Austrijanci stoje iza svega. Jesi znači, vi shvatio sad? Austrijanci stoje. Sam nacionalsocijalizam, što je bila vodeća ideologija, stranka NSDP, nacionalsocijalistische Deutsche Arbeitspartei, dakle, tu je nastala sve austrijski produkt. I Hitler je Austrijanac. I Ler koji je bombardovao Beograd, i svi generali, svi koji nam donose smrt su Austrijanci. I sad gledaj da Vučić onda u toj svetlosti koga uzima? Uzima Kurca kao savjetnika. Kurca i Blera. Blera koji nas je 99. bombardovao i Kurca koji je bio tada i ministar spoljnih poslova i kancelari, uzima ga za glavnog savjetnika i pravi tajni dogovor sa naslednicom nacističke partije koja se zove Freiheit Partei, jer je Freiheit Partei osnovao, znači, čovek koji je okupio decu bivših SS oficira i osnovao stranku u mestu Brunau, mesto rođenja Adolfa Hitlera, 86. godine. Sa njima, kad su oni bili na vlasti, pre 4 godine, 3, je napravljen tajni dogovor, jer su oni držali ta partija, Partija Slobode, a rekao sam ti, okuplja decu koja su dužna da čuvaju vrednosti i neguju, znači, svojih palih roditelja, znači, bivših SS oficira, i partija rođena u mestu Brunau, a osnivač je najortodoksniji
nacista zadojeni bio Jörg Haider. Znači, o tome se radi. Sa tom partijom mi smo potpisali ugovor jer su držali resor Ministarstva unutrašnjih i spoljnih poslova i Ministarstvo odbrane. Tajni sporazum da primimo izbeglice. Ono što sam ti rekao, da budemo deponija evropska i da se kod nas bace. I sad se čudiš vehabizmu ovde kod nas. Kad vidiš da nam je predsednik Vučić promenio spoljnu politiku. Skroz je promenio i to se znalo da je to ogromna šteta za Srbiju. To se sve znalo. Da, a u tim logovorima su, kažete, Srbi bili zatočeni u ovim... Još u Prvom svetskom ratu u Mauthausenu. To je prvi svetski rat. A i u Dahau je bio, eto, i Patrijarh Gavrilo, Nikolaj, Vladika Bergen, Belsen i pre svih Auschwitz. Pre svih Auschwitz kao najveći, koji su oslobodili Rusi, ove druge uglavnom su Amerikanci, kao Dachau i Buchenwald. Hrvati su se pobunili prete, ne znam, stopiranjem Crnoj Gori za Evropsku uniju, a mi ne smemo, iako nam Unija, Evropska unija kaže, evo, ali morate priznati Kosovo, mi ne smemo da se suprotstavimo nikome, ni Hrvatima, čak u toj Evropskoj uniji. Ne samo to, nego pogledaj ti sad koliki je to bezobrazno, koliko moraš da budeš zločinac, delikvente NATO. To je jedan termin koji je smislio Vittorio Lombroso, koji ima teoriju o rođenom zločincu. Pazi, Hrvati umesto sami da peru ruke od Jasenovca, da su normalni ljudi i da kažu takva nepojmljiva zverstva. Pazi, Nemci su bili industrijski zločin. Kaže, idite na tuširanje, to im kaže obično postavljeni Jevreji, znaš, da bi ih prevario. Onda oni odu na tuširanje, oni puste ciklon B. I oni su mrtvi za 3 minuta. I samo ih ubace u krematorijum i izađu kod dim. Ali ne bre, ovde je bio ručni posao, klanje, srboseko, vađenje očiju, vađenje grkana, ubijanje dece u 9. mesecu iz utrobe iz stomaka. Ovde su bila klanja, uživanja u krvi, pijenje krvi. Ovde je užas bio takav pakao na zemlji, nije zabeležen. I umesto da Hrvatska u 21. veku opere kao normalni neki ljudi, civilizovani, da pere ruke od takvih zločinaca, ja ne mogu da poverujem da oni sebe vide kao nastavljače i te politike i NDH i Jasenovca. I oni ne daju Crnoj Gori da se konstatuje šta je bio Jasenovac. Pa to je van pameti da oni to rade, da to rade 2024. godine, znači u 21. veku, 3. milenijum. A još istina puno nije izašla. Ja se čudim što moj film ne ide i što sam na svakom koraku suočen sa problemima. Oni ne žele moj film, ali sam se razočarao da ne može... Čak i u Americi, dugi su prsti Vučića. Čak je omogućio, bio je plan da se prikaže stradanje Teslinog naroda. Pa je očigledno i tu stavljena zabrana. Ja sam trebao, još sa 13. januar, trebao sam da budem u Njujorku i da prikažem film i tako dalje. Pa sam trebao, znači, i u Toronto da budem. Pa nisam dobio vizu. Pa to nije slučajno sve. To nije slučajno. Znači, to je kao što Hrvatska ne želi, vidiš da je napala Crnu Goru. Ja ne znam, možda je iz protesta povukla i ambasadora čak. Mislim da je čak i nešto u tom smislu da se desilo. U svakom slučaju, čudna je naša politika. Recimo, evo, primjer... Nikša, nemoj da se ljutiš, nećemo čuditi. Pričali... Teška, prljava, podmukla, veleizdajnička. Smrtonosna za najvitalnije interese Srbije i srpskog naroda. I to je već dokazana stvar. To nema šta da se čeka, što kažu wait and see, da čekamo i da vidimo. Šta će vreme da pokaže kao konačni sudija? Vreme je pokazalo. To je jasno ko dan. Više nema šta da se priča.
Evo recimo iz one prošle naše emisije gde smo pričali o Banjskoj, što je taj isečak na TikToku 270.000. 270.000? Da, ili skoro toliko, otprilike, oko 270.000. A, dakle, to je nešto što, eto, urađeno je nešto amaterski, a mi znamo da svaki dan smo imali priliku da tako na isti način pohapsimo i onemogućimo ove što pljačkaju šume kod Kuršumlije. Ima ih po 20 njih naoružanih uvek automatskim puškama i umesto da ih pohapsimo, razoružamo, snimimo to, pošaljamo u svet, evo vidite teroristi šta rade. Mi te prilike svakodnevno propuštamo i dozvoljavamo da ruše vekovne šume koje imaju po 200-300 godina, hrastovi grade puteve, bukvalno. Oni kažu, mi smo to platili u Beogradu. Tu ima više stvari. Jedna stvar je konkretna materijalna šteta koja je milionska, debelo milionska, u desetinama miliona. I stotinama. I stotinama. Radi se o drugoj stvari. Nije to materski urađeno. Ovde se radi o tome da je to super profesionalno urađeno. Jer je to operacija čiji je cilj bio da se ubije troje Srba i da se prikažu kao teroristi. To je bio cilj. A oni su bili obmanuti i ostavljeni na cedilu, što dokazuje da je zločinački plan bio u toku. Zato prvi put je neko objasnio pravu pozadinu i zato taj mali TikTok video ima preko 270.000 pregleda. Znači, to je kompromat sofisticirana operacija obaveštajna, odrađena da izgleda nešto, a u stvari oni su bili žrtvovani bez da su znali i Albanci su znali i čekali ih i poubijali ko zečeve. I to je glavni argument stalno na zapadu, da su Srbi teroristi, zamisli, koji ih, tako reći, istrebljeni. Malo ih ima i bez ikakvih prava, bez ikakvih institucija. Više niko njih niti štiti, niti postoje. Niti imaju pravo ni na dinare, nemaju ni banku, ništa nemaju. I proglašeni su plus teroristi. I sad će se, zbog toga što su teroristi, a to je odrađeno tom operacijom, bit će im uzete i crkve i manastir. To je to. Znači, to je bila prava pozadina i pravi razlog te operacije i imaš totalnu potvrdu odavde, jer ni jedan sud o tome ne priča, ni jedan tužilac i niko o tome ne priča. Ćuti se i krije se. Ko što se krije dan danas, obaveštajna operacija, gde sam ja jedini svedok, gde je šef arhiva oruženih snaga, Anton Miletić, napravio falsifikat istinitog originalnog dokumenta sa Kozare, da bi kada dokument bude objavljen, predsednik Austrije rekao ovo je falsifikat i kriminalistički institut Landeskriminalamt Stuttgart institut ustanovio da je dokument lažan, jer je kucan na mašini češkoj koja se pojavila tek 48. A dokument govori o 27. julu, sada julu, ove godine je 82 godine od događaja Kozare, od genocida, najstrašnijeg Drugog svetskog rata. Dakle, najveći majstori takve operacije naprave i sakriju genocid na srpskim narodom. Najveći majstori sad su napravili ovu operaciju. Ubijeno je troje mladih Srba da bi se dokazalo su teroristi Srbi, da bi im se uzele crkve i manastiri. A oni koji to znaju, Vučić ćuti o tome, ćuti i ovaj Radojčić, a eno ga živi u kući Radeta Markovića i odmah do njega je bila Anteljeva, tu je Zvonko Veselinović. Znači oni su prve dve ličnosti, ajde da kažemo Vučićeve tajne službe, jer je sve njegovo privatno, kao što je bila i fudbalska reprezentacija. I on se nešto buni, a nestala je prava reprezentacija kad je eliminisao
muslina koji je profesionalno radio posao, ali je hteo svoje ljude i svoju privatnu reprezentaciju, pa je stavio Kokezu i napravio privatnu reprezentaciju i kaže razgovarat ću sa njima. Pa samo je odgovornost njegova. On je rastorio i napravio ove ljude. Ničija. Tako da opet se laže. Opet se lažemo, opet se motamo u krug. Znači, došli smo do toga. Jesmo to dokazali lepo. Znači, Miletića dan danas još niko ne zove niti proziva, što je sakriven genocid na Kozari. Još ga niko ne proziva, on je živ ovde u sred Beograda. Da kaže, on ima kući papir na kome je pečat države, kojim je traženo da se napravi taj falsifikat, da bi se obmanuo sve. Pomoglo bi dok je još živ, neka kaže komu je naredio. A ja znam komu je naredio. Ima pečat predsjedništva, Berberović u potpisu i naredio mu je, tražio je Budimir Lončar, ministar spoljnih poslova. Jer su to najvažniji interesi SFRJ Jugoslavije bili. Da se spasi Valkan kao predsjednik susedne zemlje. Opet Austrijanac. Ono što smo pričali. Da. Stalno ista stvar. I nikada još to nije rešeno. Ne daju, krije se. Ja do danas ne mogu da kažem da je bio pokušaj ubistva. Ali od tada ja ne postojem više na javnoj sceni. Niti radim. Ovo se ne računa, ovo YouTube. Što može svako da izbaci i tako dalje. Dakle, progon je i u tome je ta sofisticirana obaveštajna operacija banjska. I Srbi su od tada postali teroristi. A sud neće, mogo bi da kaže to i da istraži. Odmah, lako, tužilac bi došao do toga. Odmah. Ajde, pošto bavili ste sportom, za kraj da kažemo još nekoliko reči o sportu i u novinama, ja to kažem, je sport na kraju. Pa, Novak Đoković, jel? Pa ne, nego dobro, možete pomenuti Novaka, ali govorim ovo, znači, Vučić odlazi u avion, on najavljuje pobede nad Engleskom, on najavljuje pobede nad Danskom i odmah istovremeno i nad Nemačkom sledeći meč kao pobedit ćemo ih. Naravno, sve to pada u vodu, a onda se on ostrvio lično, što posle toga režimski mediji prate, na Piksija. Međutim, onda dolazi do sastanka Piksija sa Vučićem i odjednom staje haranga. Inače, Piksi potpisao ugovor. Zašto, ne znam koliko, 20-ak dana pred početak evropskog, zašto prvo se ne sačeka da vidimo kakvi će rezultat biti? Vučić je samo lukav, video je raspoloženje ljudi da. Koji su nesrećni, tužni, koji su očekivali zrnce sreće. Samo kap veselja, što peva Lola Jovanović u onoj pesmi, samo kap veselja, koji su očekivali i nisu dobili. A dobili su neko pimplovanje, jedan ja tebi, ti meni loptu, ono žongliranje. Mislim, i Vučić je tu napravio jednu perfidnu i podmoklu stvar. Navodno izašao u javnost, pa je sad bila frka kao traži se glava Piksija. Kako bre glava Piksija? Pa to je njegov čovek, on ga je birao, on ga je postavio. I Džajića i njega. To krije opet pozadinu da je on za sve kriv. Nego to je uradio je da bi sakrio sebe i da bi zaštitio sebe u očima javnosti, jer je postalo opasno da se to provali, da je reprezentacija privatna, da je njegova, ali to svako zna ko ima gram mozga. On je oterao Muslina koji je imao rezultat za razliku od Piksija. Imao je rezultat, imao je reprezentaciju, imao je sve, oterao ga i doveo svoje ljude. Pa je njegov čovek koji je sad sa 660 miliona u Majamiju, a nikoga ne spominje, govorimo o Kokezi, predsjednik Fudbalskog saveza. Znači, napravio je i privatni Fudbalski savez. I na, svi su oni samo farma pilića za prodaju igrača. Svi. A ovi ih prodaju. Znači, on je postavio svoje ljude. Prema tome, na koga se on ljuti? Piksi mu odmah rekao, čekaj bre, smo zajedno u ovome. Ti si me postavio. Ti si omogućio. A da nije sad dirao Muslina, postala bi reprezentacija, profesionalna, Muslin je profesionalno radio svoj posao i imao je rezultat. I plasirao se. Od tada nestaje reprezentacija i postaje privatna Vučićeva reprezentacija. Od tada.
A šta sada, kao Pixi, istresli smo se malo na tebe, ali nikom ništa. Pa dobro, i on će da se napravi tu blesa u Činiće Vučiću. Imaš 8 miliona ugovor. Ima, dobio je, pazi, ovo će da mu isplati, ako je prekid ugovora, isplatit će mu još 1.600.000 evra. Jer ima visoku platu mesečnu, garantovanu. I vidiš ti kako su oni bili spremni za to. Vidiš ti da je pre, nekoliko dana pre odlaska na evropsko prvenstvo, Pixi tražio produženje, zvaničnu potpis ugovora. Da, ali to se ne radi. To se, pa radi se. To niko ne radi. Pa on je uradio. I oni znači su, nije bio siguran u sebe. Pa nije bio siguran i hteo je da bude siguran da će primiti te pare koje sad Fudbalski savez mora da mu da. A to su pare opet tvoje, moje i svih građana Srbije iz budžeta. Ma ono, dokaži se, ajde da vidimo da si nešto uradio na tom evropskom, pa da ti produžimo ugovor. Pa dobro, mislim, ja bih volao makar da su igrali malo hrabrije, a ne onako kukavički, mislim. Na kraju, ono drugo poluvreme i protiv Engleza su zaigrali bolje, i ono, mislim, ali, da, ali sve zajedno. Da, ali prva šansa u 80. minutu. Mislim, bez jednog šuta da ti igraš, da nemaš jedan šut na tri utakmice, da nemaš, mislim, go, tako reći, mislim, strašno. Jeste, možda smo protiv Slovenaca oštećeni jer su nas držali u svakom napadu sa dve ruke, ali bez obzira na to, ne možeš da gubiš od Slovenije. Ne da, eto, u zadnjem sekundu smo... Izračuna to je koliko je skuplja naša reprezentacija od Slovenačka. Mm-hmm. Ali slovenačka reprezentacija je stvarno slovenačka. I borili su se za svoju zemlju. Ovo nije bila, tvrdim, reprezentacija Srbije. Ovo je bila privatna, prčija reprezentacija predsjednika Vučića. Jer smo rekli kad je prekinuo kontakt. Da, da. Sa strukom, kad je struka vodila i radila stvari. To se prestaje sa Muslinom. I od tada dolaze samo privatni ljudi. Samo je za njih moguć pristup. Niko drugi. I slede nam opet olimpijske igre. Šta će podvući? Šta, kakvu nesreću će nam podvući ispod vesti o uspesima naših na olimpijskim igrama i ovim, o utakmicama? Ma mislim, ima jedna druga stvar. Ima jedna druga stvar koja mene istinski je zabrinula. Vidiš da su juče bili uhapšeni Vili Balderić i ovaj Srđan Žunić. Mikša, to je jedna krupna stvar. To je dokaz da smo mi skliznuli zbog megafona iz postepenosti razvitka jedne pojave. On je dozvoljava ko se sećaš čak i neke protesti, pa se ljudi okupe. Mi smo sad postali ono što se u nauci zove u teoriji konstatovano kao Polizeistaat. Kada policija preuzima sve funkcije. Ovo je zavedena diktatura bez presedana. Kad ti intervenišeš i za unapred zakazan skup, te ima pravo da se koristi ne megafon, nego i razglas na kamionu. Gde nije, tako reći, bilo ni ljudi. Ali šta njih boli? Njih boli istina koja je rečena. Što je Vilibar Erić podsjetio da je ambasador Potežica ubijen, jer je zapretio Vučiću da će mu to biti kraj karijere, jer ima sve dokaze spremne da izađe sa tim. Kraj karijere i Vučiću i Dačiću. I ambasador Potežica je likvidiran. I šta radi Vilibar Delić? Ništa ne laže, ništa ne izmišlja. Podseća na ubistvo i Olivera, Potežice, znači... da. Ili ovog drugog Ivanovića. Ne, Olivera Ivanovića da, sa Kosova. Obojica su Oliver, da. A jeste, kad bi istraga malo više začeprkala, videla bi da ni Oliver Antić nije sa Litice u Lisabonu otišao dole. I treći Oliver. I treći Oliver. Pa mislim, nevjerovatno. I sad pazi, i podseća na ubistvo Cvijana. I njih baš briga za to. Ja ne stižem da kažem. Pa eto i likvidiran je Vuk Jovanović. Bilo je organizovano, evo sad ti kažem, istog dana je takva organizacija savršena, urađena, da je Vuk, to sam složio konce kad sam se vratio iz Hilandara, iz Soluna aviona, i istog dana trebalo je, znači ja da sletim sa Litice od 400 metara i da zauvek nestanem u dubinama, dakle, na Hilandaru,
jer sam tako bio odveden namerno da sletim dole. Nisu znali da sam kao padobranac imao jednog dobrog Slovenca, instruktora koji me naučio. A i Mačešić, Mačak. Šta se tačno? Pa komandir padobransko-diverzantske čete, koji je jasno rekao, pazi ovamo, imaš tri tačke, tražiš četvrtu i tek onda ideš napred. Eto to, uvek sam vodio računa, da kad sam bio na toj steni, ničim sakriven, da se makar noktima ovako, ovo je mnogo debelo, mnogo manje sam imao, da se noktima zadržim celu moju kilažu, a da visim na 400 metara. Ali sam imao tri tačke i tražio četvrtu i prešao tu liticu. I pokazujem da je Bog sa mnom. Dakle, isti dan je trebao Vuk Jovanović. I on je otrovan. A ja sam prešao tu liticu. Kad je to bilo? To je bilo za Srpsku novu godinu pre 3 godine. I ja imam snimke, ima snimak na YouTube-u, vidi se kako prelazim tu liticu. To je organizovana likvidacija bila, ali pazi. Čime, kako ste prelazili, šta? Pa dobro, bio sam pozvan, pazi, ja nikad tog čoveka nisam vidio. Ne, mene je iznenadio me, zove me čovek, niti sam ga znao, samo po čuvenju, zove me Mane Šakić, sin Olivere, ove, pevačice, poznate, Šakić. Kaže, bogati jedan Srbin, pazi, koji se zove Gatsby, hoće da me vidi, ja sam kao britka sablja, hoće da me vidi da upozna i da idem u Hilandar, i kao sve je plaćeno. Zamislite, oni u Hilandaru na Svetoj Gori planiraju ubistvo. Zamislite. I ja sada, ja znam da ne vredi ni policiji da pričam ni ništa. Kad pokušaju ubistvo koje je bio i policajski operativno kriminalistički inspektor rešio je ubijen. I oni ćute sve ove godine. A Rajević mi je kategorički rekao da je pretraživač koji traži tragove sada, posle toliko godina, od 2006. Dakle, našao krvnu grupu, našao trag ko je ubio inspektora Dragana Radišića. I policija ćuti o tome, a to ne zastareva nikad ubistvo. Dakle, ne štite svog čoveka. Vraćam se ovde sada. Znao sam da je iluzorno da pričam uopšte sada ovaj pokušaj ubistva koji je bio na Hilandaru. Znači, trebao sam tako da sletim sa stene i zove me čovjek. I mi sad nedelju dana, svaki dan, on ručak, večer ručak, sve to plaća taj Gatsby. Mi treba da odemo tamo, on će da mu poznam. Ja mislim, idem na sveto mesto. I ukrali su mi moj barberi mantil tamo i rečeno mi je da ću ga dobiti ponovo. I sad je upoznan tog. Međutim, ja sam mislio, upoznat ću tamo i sveštena lica, idem na sveto mesto. Ma ne bre, ja sam odveden politicama da se veremo. Niti su me pitali da li imam patike, cipele za to. Pa mi kad smo vežbali tamo u Sićevačkoj krišuri, pa bili smo vezani, imali smo sigurnosno uže. Ovde sam bez ikakvog užeta prešao tu liticu, imaš snimak, pogledaj ga na YouTube-u, stavio sam, ali naravno da nema objašnjenja, nisam mogao sve da objašnjam. Ima, vidi se kako prelazim. Litica ravna kao ovaj vertikalni zid. I sad tu ima i nekog rastinja. Ko je budala, ko ne zna, uhvatit će se za neki koren i odleteće odmah. A to nije fiksirano. Mnogo je važnije ako imaš makar milimetar, evo, u liki kao nokat, da bi mogao da se držiš sa drugim noktom i to će da ti bude jedna tačka fiksirana i da napraviš prelaz. S tim da nisam znao ni da li su to krenuli. A je li vas neko gurno zaljuljao ili nešto? Pa, teo je uveče da se vratimo kad sam ostao živ i on bi me sigurno gurno i tu sam prespavao, rekao sam, ne mrdam, idem ovde, ostajem. I spavao sam kod jednog slučajnog kalođera namernika koji je tu bio, Vasilije se zvao, ja ga pitam. Imaš ti jedno mesto da spavam? I on imao je topli smederevac i poslužio me vino, pasulj iz konzerve i haringu. Tako da, mnogo smo lepo pričali. Ali on je, vidiš, pričao mi je kako ima mnogo drugova iz tajne službe i tako, koji su radili poslove i kaže, pozdravi mi sve drugove iz DB-a, zavisi. On je bio ubeđen da sam ja neki visoki zvaničnik službe. Mislim, cirkus to nema, stvarno nema. Nema nigde.
Eto, znači ja sam trebao, taj Gatsby je finansirao i onda se... I nikad više nismo u kontaktu. Je li on prolazio tuda? Ko mislim, ne, on je tu, on je skupljao pare za Hilandar, poznat je. Ali ko je prolazio tim putem Litica? Pa eto, ja sam ostavljen kao Mane Šakić, sin Olivere Bučo, Olivere Šakić. Znači, on je kao ima više kilaža od mene, pa je bio spora, a ovo je bio brži, tako da sam ja ostavljen sam. I sad ja sam mogao to da ne odem. I da se vratim čak. Nego ne znam, proradio mi je neki inat. Jer sam bio suočen da se želi moja smrt. Sam sam, treba da pređem tu Liticu. To ti je, znaš koliko, to ti je dobrih odavde do kraja ovog panoa iza tebe. To je čuveno 4 metra. Mora da se prođe. Mnogo. A dole je ambis od 400 metra. Znači, bio sam suočen s tim i nešto mi jesam gledao dugo. Da li bi ja to ipak mogao da prođem? I video sam na toj steni ovde ovako, vidiš. Video sam neke žljebove gde mogu ovako da se zagrebem i da se zadržim. A imao sam na sebi neke patike koje su za golf, koje imaju krampone. Tako da su me te patike, što je rekla jedna moja prijateljica Zubarka, kaže, one su te spasile, one su bile fiksirane. Čovjek ide ulicom pa se saplete, pa se zakači. Da. Pa se zakači. Eto, trebali smo isti dan kad sam se vratio, Aleksandar Mitrović Metanoja i ja smo posle otišli, videli Vuka Jovanovića, on je ovaj, ko zaklana svinja ležao na krevetu, krv iz usta, to je samo kad je trovanje, krv iz usta. I aha, nisu radili obdukciju. Nije rađena obdukcija. To znači on je otrovan. I nisu dozvolili da se radi obdukcija, imaš, pogledaj njegove videe na YouTube-u, ovoga, on je očekivao i više od godinu dana najavljio i kaže, hoće da me ubiju. I precizno proziva Vučića i kaže, koliko mu je puta služba upala i u kuću i oduzela i kompjuter i sve stvari i tako dalje. Tako da, eto, ta likvidacija je prošla bez ikakvog odgovora i ćutala se, nijedan list nije objavio slovo da je, ajde da kažeš, bar mrtav Vuk Jovanović novin. Sam taj Vuk je bio jedan od mojih najgorih protivnika i neprijatelja, jer je bio predstavnik Savezne službe državne bezbednosti, kad su preko njega pokušali sve da otmu. Ali ovde sam otvoren i iskren, jer mi ga je žao da je tako završio. Znaš, žao mi je da je tako prljavo završio, otrovan, mislim. I ni jedna novina, ni jedna televizija, niko nije rekao. A nije bio običan čovek. Imao je napravio film i dokazao je markale da su nameštene i tako dalje, zbog toga isto propatio. Kažem, bio mi je stvarno ko maltene smrtni neprijatelj. Teo je, oni su računali da me likvidiraju i onda on da preuzme sve veze o meni. Pa je tako i Mir Radanja, za koji sam napravio dva pogleda i imaš Karl Rapp, koji je u stvari samo doručnik službe, ona i Marić, savezne, i objavljeni su na YouTube-u. Međutim, niko ne reaguje na te strogo poverljive državne dokumente koji dokazuju da je ona prvoklasni špijun službe državne bezbednosti, da je odradila i da je sakrila ovu priču što sam ti rekao za Miletić i za falsifikat. I to se nikad nije saznalo. I od tad sam ja kao svedok predmet da se likvidiram i da nestane. O tome se radi. Eto ti, o tome se radi, znači ovde se ubija, ovde se krije ubice i to je osnovno što radi služba. Ali za razliku od prethodnih režima, ovde ljudi, znači znalo se, kad neko ubija, nastrada, ovaj, to se zna, to jave mediji, a ovde ne. Čak i ne zna. Pa zamisli koliko je čutanje oko Cvijana bilo. Da, 3 godine se nije znao. 3 godine se ćutalo o Cvijanu. Mogli su i poslednji somovi i šarani u Savi i u Dunavu, mogli su da ga pojedu. Znači, bukvalno mrak pojede neki. Eto, to strašno. I tu su ljudi u strahu i uplašeni. Isto kao, eto, vidiš i Oliver Ivanović. I sad, tu su dve agende odrađene da bi se sakrilo to. Dve agende, jedna za domaću upotrebu, jedna za stranu. Znaš koja je za domaću? Ja sam se iznenadio, ono, Bratislav Gašić kaže, nemačka služba zna gde su ubice Olivera Ivanovića, oni su u Nemačkoj. I posle toga
izlazi i poklapa ga to što je rekao Vučić i kaže, ne, nije to istina, ja sam proverio sa našim nemačkim prijateljima, to nije tačno. Znači, on je odradio, mislim, naš, rekli, pa se tu kao ljudi zadovolja, to rečeno je neka istina, pa sad ostaje sumnje, eto tako. A on je, Oliver je ubijen, to je jedina istina, mislim. Da. Hvala na gostovanju danas. Hvala tebi. Gost pravog odgovora bio je Danko Vasović, ja sam Nikša Bulatović. Gledali ste još jednu emisiju, zapratite naš kanal, time naravno pomažete naš rad. Gledajte nas, što je najvažnije, i vidimo se uskoro.